Super, sve u veselo. Samo u veselje i u zdravlje. A kako si inače živi? Super. Ima se para? Ima, hvala Bogu, sve ima. Kako se snalazite za život? O socijalne pomoći. Jaša! Jel može od socijalne pomoći da se živi? Ne može. Pa kako kažete dobro živite? Berem karton! Ja! Pa je original. Ima dva sina u zatvor. Muža nemam, slobodna sam žena. 50 godina imam, berem karton i tako se sam nalazim. Bitno da je vama lepo, ali tako? A da, super, da sam ja vesela, deca su mi živa, zdrava i tako. Ali vi ovde živite? Ne.